Dosta više. Moramo nešto da učinimo. Što je ovo? Usput ovaj PlayStation će dobiti neko od vas. Vreme je krenulo. Crtajte. A ja ću da odigram još jednom. Kakva sreća! Dobit ću novi PlayStation. Rano se raduješ, Kate. Još ne znaš kako lepo crtam. Počela sam baš dobro. Nastavljam da radim. Stići ću ja vas. O ne, sve sam upropastila. Morat ću da bacim taj papir. Sada nemam na čemu da crtam. Imam ideju. Mogu da uzmem list iz sveske. Na njemu je slikati mnogo lakše. Upravo sam, dobro mi ide. Skoro sam završila. Iskreno nije nešto. Zato što još nisam obojila. Da vidimo šta je Lily nacrtala. Wow, ovo je stvarno cool. Moram da je stignem. Izgleda sjajno. Ostaje samo da dodam malo boje. Plava boja će biti taman. To je dobra prilika da upropastim Lilyn crtež. Ne smem da je propustim. Možeš da se oprostiš sa svojom bojom.